Ćao i dobrodošli ljudi u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Ovo je epizoda broj 4. Danas idemo u Nether sa... Ko je ovaj, majke ti? Ko si ti? Ja sam Vuk sa kanala Đorđe Okuka i kao što vidiš možeš i vidjeti sam da sam prehodao neke stotine vukojebina i tamo nekih sranja. Znači, bukvalno samo mi je ostalo 2 hleba i ništa drugo, nego... Gdje sam ja, ako smijem da pitam? U mojoj bazi. Tvojoj bazi? Ovo je tvoja baza? Da. Ništa onda, hoćeš mi pokazati tvoju bazu? Da, naravno, gospodine koji sam sreo prije 3 minuta. Ovo je moja kuća, ovdje sam živeo jedno od 5 dana. Wow. O, a ovo ti je rudnik. Da, to je moj rudnik, ovdje ja kopam za moje minerale, diamonde i iron. Ovdje ja kuvam svoju hranu. Ok, gospodine, ovo je drugi deo moje baze. Ovo je druga kuća koju sam napravio, ne znam što. Pošto sam izgubio totalno svoje kuće i ne znam gdje mi je. Da li mogu da se ja doselim ovdje i da živim? Može. Može. Ali znaš koja je poenta ove epizode Minecraft preživljavanja? Da! Sad zapravo, ćao i dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Danas sam tu sa mojim drugom Rerna ili Vuk sa kanala Đorđe Okuka. Yes, baby! Ok ljudi, sada ćemo da uđemo u Nether. Pokokat ćemo blazove i razbit ćemo igricu. Tako je, ne da to, oh my god! What the fuck? Ok ljudi, već nas napadaju blazovi, fuck. O, ja sam pogodio. Ok ljudi, mislim da nismo spremni za Nether. Ok ljudi, sada ću napraviti watchtower da možemo da gledamo i da snajpujemo monstere. Ok ljudi, mi smo završili watchtower, evo ga, ovo je kako izgleda od pozadi. Ok ljudi, ovo je kako naša baza trenutno izgleda. I to bi bilo kraj ove epizode Minecraft preživljavanja multiplayer.